Daj mi je to mnogo dobro. Rambo, šta ti se dešava s kosom, Rambo? Daj to šišamo, već. Nije go, ne uzem ja. Se poddava jedan dan mi moral. Pita ga zna li ja ti da znaje. To znaje sve. Rečem, meni ti on kaže. U peć mu kažem. Mene bi me zvodio. Digni ruke još, u pećiš mu. I od zemlji da ga udariš. Mene džabe. Pa i to niže džave, to ti kažem. Slikaste, na, izdvaj nadle da slikajte se. Ja sad snima. Ovo mi stavi. Slikam. Ne vesti se. Ovo koji bici mu se, ej. Ponašu. Koliko je sad? Ti treba? 3 do 4. 8 do 4. Pa toliko? 4. 6 idem na trening. Idemo, deko. Ma nemoj. Nego lopta tu ne, vidi si lopta na sliku. Vego lopta, vega dokaz kuda je lopta. Sutra pa ću. Vego, pa ko će igrao bez tebe ovoj? Pičke, ne pičke, koji igraju? Mate tu. I one da vidim. Još, držaj pravi. Da idem posle. Izađo, da ga je. Ej, sjećam nekada Kameru. Gdje se smrdo zvezdao, je? Pa je često sve smrdi. A, na gore, od drugog, dobro. Čemu se Ti ideš, a? Idi ovaj ugao odavde do vas i sve. Ovaj smeta. Deko, mi kaj traje ovaj? Neko je čučio da brate, imaš dobro. Da vidimo te gume ako su kod gaća taj. Pa ne, ako ima bure, će pravimo od bura, ako ne... Pa dobro mi je taki slučaj da se vidimo, znaš. Pošto gaća nikad ne znam kuda su. A u garažu su on, ne znaju gdje su. Dobre. Tišina. Pega mi pivo da uzmetiš. Mire ga iz kuće se posveđa, je.